Pa naravno da ne bi, da nema interneta onda bi zavisili isključivo od izdavačkih kuća, jer je pre interneta tako bilo. A onda smo imali nevjerojatnu sreću da ne razvojem interneta, ali pre svega razvojem YouTube-a. I po ovoj YouTube-a se upravo desio kad smo mi izdali pesmu Buđav Lebac, okačili na internet. I nekako su se poklopile kockice da je u tom trenutku nastao taj boom i iskoristili smo taj talas i eto, zbog toga smo i danas tu gde smo. Pa nema pravila stvarno. Stvarno ne postoji pravilo. Ima i pesama i angažovanih naših koje mi se stvarno mnogo sviđaju, favoriti su. Tako. Ali, na primjer, recimo, sa posljednjeg albuma mi se sviđa najviše pesma Dane brojem koja nije toliko angažovana, tako da, ali stvarno ne postoji pravilo. Kad bi sada krenuo da nabrajam, sigurno bi se našlo i jednih i drugih pesama. Ne postoji generalizacija na nivou države, ali postoji razlika od grada do grada. I stvarno, od grada do grada tek možda primetiš razliku koje pesme negde bolje možda su primljene kod publike, koje nisu. I nijanse su u pitanju. Otprilike znamo i vidimo koje pesme su favoriti publici, ali eto, u nekom gradu, na primjer, dočekaju bolje, ne znam, pesmu Klovn ili neku drugu pesmu, tako da u tome razlika, ali kada posmatram ovako, generalno sve pesme, uglavnom se znaju koje su pesme favoriti publici, ali kao što kažem, od grada do grada postoje razlike. Pa to jeste, recimo, pesme sa trećeg albuma, recimo Lutka ili TTT su tek sad zaživele. I to se da primetiti, u posljednje vreme su zaživele na koncertima. Ne kažem da nisu zaživele, ali sad je totalna ekspanzija tih pesama i naravno da treba vremena da zažive pesme, ali mi smo se odlučili na taj potez, eto, zato što nam se može. Nemamo neku diskografsku kuću koja će nam reći, morate tad da izdate, nego eto, dunulo nam je da izdamo album, dva albuma u roku od godinu dana. To smo i uradili. Jeste bilo malo riskantno da možda i dosadimo ljudima, ali pokazalo se da nismo. Pa, ako posmatraš sve veće bendove, retki su bendovi koji posle, ne znam, mislim da je neka aktuelnost benda i neki maksimalan rok od 10 godina. A onda posle vremenom, mislim da ljudima polako krene da dosađuje, čak i neki veliki bendovi nekako izgube kod publike to interesovanje, tako da, eto, nadam se da ćemo barem još 5 godina potrebati, ali poslije ćemo vidjeti. Pa da, to ti je kao da si sa ženom, ja i još 6 žena pored mene u braku 5 godina, eto, zavisi to kako je, pa moraš da budeš tolerantan i da nekako i iskuliraš i smiriš se kad vidiš da je neko nervozan. Naravno da bude tu razmirica. Mi smo, ne znam koliko smo, stotina hiljada kilometara prešli. Zajedno smo u kombiju i stvarno, obzirom koliko smo prošli i šta smo sve prešli, proputovali, koliko smo vremena proveli zajedno, mislim da se sjajno slažemo. Naravno, ima nervoze. Neko je nervozan, neko me nije dan, neko je zbog ovog ili onoga nervozan. Ti primetiš to, vidiš, iskuliraš, to je to. Tako da svi smo tolerantni i razumemo jedni druge, tako da funkcioniš. Da. Pa na prvom albumu ona nije učestvovala kao prateći vokal, na drugom jeste, ali minimalno. Dok je na trećem i četvrtom malo više i na studijskim verzijama učestvovala kao prateći vokal. Da, ljudi primete sigurno i njeno izvođenje je fantastično na koncertima i ima veliki broj fanova. često je skandiraju ime, što mi se meta, jer sam egomanijak, šalim se. Tako da, ne znam, vidjet ćemo. Pričali smo na tu temu i razmišljali smo u tom pravcu, ali nismo do sada došli do toga da napravimo pesmu koja će ona malo imati, dobiti više prostora. Pa, pošto su profesori stariji ljudi, pa nisam baš nešto medijski eksponiran i po televiziji se ne pojavljam toliko često, tako da ne znam koliko su upoznati
sa radom benda SARS, da su mlađi profesori, onda bi sigurno znali, ima asistenata sigurno koji znaju, ali mislim da nisu upoznati. Barem se nadam da nisu upoznati, volim da mislim da nisam pod protekcijom i da nemam neke beneficije zato što samo što sam u SARS-u. Pa ne, to su dva favorita među tim ispadima, ali da. Ne mogu sad trenutno se setim da li je bilo još nekih varijanta. Da, ima naravno među novinarima onako prilično neupućenih, pa onda postavljaju pitanje kao da, ovo mi je drugi album, ovo mi je treći album, ne znaju koji album po redu. Kao ćete da izbacite album? Pa kao izdali smo pre 5 dana. Aha, kao, dobro, kao, i tako. Tako da ima neobaveštenih novinara, ali definitivno su ta dva primjera ovako favoriti među njima. Dorade, gangsteri iz vlade, podmeću bombu pod palatu pravde. Dorade, skupštine i vlade, spremaju napade na strane ambasade. Dorade,